No, konia z wałem, w smachie. Ja znam, czy dojedę, to jsme pričali. Ne, smak. Ne, Majle, věga. Majle, pogledaj ga. Věga zdrav, če už tebi je pomašalo. A za misli mesec i 7-8 dana ima, nema više. Vidiš, Amko, ti imaš konja i ja imam konja, vega ovdje. Konče. Čuva, čuva, vidiš ti, a vidiš ti kako je veselo to, to je da ne poveruješ. Znaš, mnogo je Muhamed ovaj, tovari, mnogo vuče ovuda, mnogo ore sa njom, tako da on to samo drži za merak zbog ove dece. On kaže da je nabavio zbog dece, ali ja ne verujem u 100%. Ovo je on nabavio i zbog sebe. Ne. Demek zbog dece. Aha. Sve što kupi zbog sebe. Imam konja zvano Svoki, a njega zna cela Prerija. Znaš tu pesmu, Džimi Stanić. Moje Hamko. Marija, kako se zoveš? Sve sati živate. Opet na selu, kod Hamka. On nije pravi seljak, ali je... Ali voli selo. Postaće. Voli selo. Voli, i na dobrom je put. Porastao je u čaršiju, ali ga je vukao da se vrati. Ali to je to. Vidi je. Da vidimo zube, hajde. Doći. Da viš neće vam mali. Oblačimo. Stavit ćete, ja nećete. Ženi, baš lijepo. Prva od nas se kaže ja ne mogu. Može da vas čeka. Ko? Ti. Što si rekla, ne mogu. Ne mogu da čekam, pa to i da... naš, upotrebim sve. Pa prva. Šemka, kako si prošla? Super. Kako je lijep pogled. Pravo. Znači, super vam, ja? Prijevo. Hvala ništa. Šta ste radili? Kafan iz ovoga? Vi ste zadržav skačili se. A šta je, vi ste nama...
Nek, ne, ne, ne. Možda se popneš gore? Može da je pošto, da je ti berbernice. Sad se jako gleda da ulazi, ali nema ovaj. Doktor, ja onda došao da ne treba. Evo ti konja. Evo je prdekana, ja? Otvori. Idemo u naše prirodno stanište. Kaže, šeki, bogom, izgubit će mi se. Ode do Srenice. Vi kao bi, jel? Taman. Ovo bi napravili za tri dana. Pocahontas. Thank you.
svašta. Zvrlji. Pravi indijanac. Vim kakav je dela? Ova treba pećemo da ga stavimo na plaž dole. Da ga ponesemo na bajonu. Ti uparti me. I podigni ga da može da, da ne paše. Uzmi neka paše. Recimo mi napravi na koreću. Ajde, može. Digni glavu gore. Konju jedan. Konju, baš si konj. Idemo je kazati. Adela! Dobar kao. Dobar džija. E, vidi. Ovo je poni. Nije poni, ga je ovo iza tebe. Vidiš, ovo je poni. Aha, ovo je tihi. Poni indijanski. Ovo je tihi. Šta je tihi? Tihi je poni. A tihi je poni? Ne, zove se tihi. A. Ovo je imamo prle. A ovo šta je ovo? Ovo je tihi. Ovo je prle, jel? Ne, prle, prle. Prle mi isto poni, znaš. Prle je tihi. Zato smo mi dali ovom ime tihi, što imamo prle. Reki. Ovo je džo, ja. A ti stika majde, stika ga majde. Zagrli ga slobodno. Zagrli ga slobodno, neće to ništa slobodno. Vuci gore taj. Ima nikad iza konja da ideš, uvijek sa strane. Hajde, gasti. Šti ja da vas slika? Hajde, probam, Adela. Hajde. Ajde, Remzo, dadni njima i slikaj. Čekaj! Skači! Nijem ti kofer za mato. A? Jesam.
Dobar dan. Dobar dan. Mi jurili buša na nogama da mu ne damo da prođe iz naša. Ko da hoće prođe? Ne, ne. E, majka, šarno. Vidiš. Neću kurva. Koliko košta prilačiš te uvodi? 3,5 eura je. Sa jedno. Za 7 eura za vas dvoje. Ovo propasti. Govorim ti, ne jedi, što manje hrane. Ajde pa mi sečite. Mogu, nema. Bre, brukaš me bre, gdje god odemo sve slomiš. Stolicu u naj restoran. Ovdje kanu. Ne mogu ja da izvadim, ono je teško. Da sam ja... Ne daj, pa prepolovio bi se skroz.
To je Billy, e? Ja sam. Možda malo ga prvo i čitam. Ja rekao da sam na puči na zemlji. Ja sam mislio da ste vi otišli da je okrenjate kanon napako. Jo, brezo, je zan. Sama, tako dvije za on. A puno puno glava. Ne možeš. Šerife, evo više. Šerife. Aj sedi. Ovdje sam vam ja pravio ovaj babija kač. Moga dede, rođeni dedin deda je kupio ovu kuću. A berber? Reki! Gdje ti je konj? Čirava. Pobjegu, a?
Voz. Evo ga, evo ga. Nemam aparat, to može reke slika. Prenoćište, mogu snimala sam. Dobro. Prenoćište se kreće između 80 i 120 eura. To zavisi od toga koliko osoba boravi, u kojoj jedinici. Minimum 80. Minimum je 80, da, za dve osobe. Za standardno jednu sobu. Međutim, vi imate ove burnere koje su premium. One su jako specifične, sve su različite. Mm-hmm. Nijedna, nema isti koncept, postoje onako na dva nivoa sa jednim spratom, postoje i ove prizemne, postoje četiri premium koje imamo u ponudi, one su specifične po tome što imaju kuhinju, zajedno sa trpezarijom i jednim boravkom, tako da je to jedno. Možemo i za dve porodice, dva para, na primjer, to što na nivou. Može, postoje, zato što postoje i one koje imaju na spratu dve spavače sobe, tako da ste vi fizički odvojene, a dole imate dnevni boravak, trpezariju. Uglavnom, to su vam tako okvirno te neke cene, ili 80, ili 100, ili 120 po noći. To je po osobi, je li tako? Ne, po jedinici. Po jedinici. Tako da je to, ako je 120. Da, od 2 do 5 osoba. Može i 6. Može i 6. Pošto postoje dole te dnevne sobe koje imaju krevete na razvlačenje. 6 osoba, 120. Recimo, da. Tako da bi bilo da je to 20 evra po noći sa doručkom. Sa doručkom. Po osobi, vrlo su lepe, onako baš kao prave hotelske sobe. Reci na vizit karticu, nešto ili ima na sajtu, ne ništa ne? Ima sve na sajtu, možete vi slobodno da uzmete ovaj katalog. Ovdje imate sajtove, imate broj telefona. Katalog možemo da ponesemo? Naravno. Jer ovo su dve porodice, za to ću da uzmem još jedan. Uzmite slobodno. Jedan. Uzmi slobodno još jedan. I dođite na, mi vas očekamo. Pa ovo nam je prvi put da smo do... Okay. Na sajt možete mi pozoveti, ja ću napraviti rezervaciju, naći ćemo nešto lepo za vas. Hvala vam puno. Prijetno. Može. 170, 140, Prirodno stanište.